Cari, ovako stoj! Četkice za zube i senšu i idne. Pričat ćemo posle zašto čutim to. Sveko. Moram malo da se naviknem da držim ovakvu kameru, brađe li vidim? Ne znam li ga vidite. Teste pljugari staradite! Ste mi dobro, braćo! Dobrodošli u moj novi klip. Čekaj da vas dednem ovde, negde je lekše. Malo sam ukrivo, ne bitno. Dobrodošli u moj novi klip. Ja sam Ule Pljugica i bukvalno, ali bukvalno sam otvorio oči i odmah uzeo kameru i rekao daj da snimim nešto. To jest, otvorio kameru i bio u fazonu tebra, nemam vremena danas nešto da snimam, da se zajebam. Jebem ti mate. Što ne bi snimio, vrate, čim otvorim oči? Znate, oni youtuberi rade kao, čekam samo jednu šoljicu. Rade ovaj morning rutinu, ali rade ono što kao ćute i spremaju se i kao dodaju glas i kao ne spavim da piskim, pa onda obavim svoje obaveze i onda, znaš, niko ne kaže vrati idem da šoram, niko ne kaže probudim se, spremim sebi kafu, znaš, ne, nego idem prvo da obavim svoje fiziološke potrebe, ta fiziološke kura za vrijeme da pižam ljudi, ako mi se sere sraću. Sad sam ja lepo sam i napravio kaficu, prava morning rutina, jebote kako je sve realno, ne, bukvalno sam se probudio, videli ste kad sam pritisao dugme za snimanje, eto tad sam otvorio. Uzmemo pikslicu, kaficu i da vidite šta ja radim kad se probudim. Opa, gdje si Lale, jesi ti probudio debeli? Laki je inače juče bio šesti rođan. Ovo je zlati borac neki, ne znam ja, ne pitaj brate. Inače ste mi vidjeli papuče brate. Ide gas. Čekaj da stavim nekako, ne znam ja kako brate. Mogu ovako, ne mogu ni ovako, mogu ovako. Ovako mogu, ne mogu ni ovako. Ovako bih mogao, ne bih ni tako mogao. Kad se probudim, operem zube, šoram. Išem, operem zube, onda sebi napravim kaficu. Ne znam gde da vas stavim u pičku materin. Čudi. Greh me prati, lutam grana, usitni sati. Ne mogu da pričam ono. Ne mogu, brate. Mora nešto me natera da kažem prvu reč. To mi, brate, toliko teško. Idem u WC prvo, pošto mi WC pored sobe. Ispišam se ko niko i onda uzmem da operem zubiće. Posle toga sednem ko čovjek ovde, pijem kafu, šta radim? Čitam novine, brate. Naravno, ovo nije sponzorisno, nego ovo, uđem uvek prvo, nego pre nego što uđem na Instagram i te gluposti, uđem prvo samo prelistam novine, da vidim ono, šta se dešava u Srbiji, šta ima novo. Znaš, uđem, pročitam, malo se ono, prekrstim, Bože me sačuvaj, imam ovde, kao što vidite, u telefonu, čekaj, sad sam kameru, imam kameru, jora, ajde, fokusiraj se,
Ajde. Neću komu jemati. Imam folder koji se zove News i tu imam te ove, neki, mislim, klasične ove. Blitz, BD2, Kurve, Telegraf i Večernje novosti, to stalno prelistavam. Uvek želim da budem informisan o svemu. E, onda uđem na Instagram, gledam poruke, gledam vaše requestove što ste mi slali. Uvek uđem ovde u requestove, gledam, brate, ko mi šta slao, šta pričate i to. Prolistam storije, ne valim da mi bleje gore ovaj tuđi storije. To uvek uradim ono radi reda. Ko mi nije zapratio na Instagramu, Lule Pljugica. I kad sam to uradio, prelistao svoj Instagram i to, onda mogu da pređem na Instagram Lucky Alpha Teama da vidim da li ima neke fotke da okačim naših kirića i to. Da vidim, jel se tu neko javlja, jel imamo ovde requestove, neka zakazivanja, nešto. Trenutno niko nije preko Instagrama zakazao, a evo imamo sliku jednog Bišona, brate, da okačimo. Bišon Megi i napišemo jedan koji ćemo opet da stavimo. Megi i srce, eto. Share. Lucky Alpha Team, to je moj salon za kupanje šišanje pasa, rekao sam vam. Ja radim ovaj Instagram, to jest držim Instagram stranicu. To nema, Instagram se promovišemo, šat registro. To mi je to, pijem kafu i polako uzimam sve obaveze dana i razvrstam ih kad šta radim, naravno. Danas moram Lucky da odvedem u vrtić za pse, to jest hotel za pse. Da, odvešću ga danas i pokupit ću ga verovatno u ponedeljak. Zato što je sad 17. međunarodna izložba pasa, to je sad nedelja. Ja ne znam da pričam kad se probudim inače. Sad u nedelju je međunarodna izložba pasa, pa bukvalno traje ceo dan, pa ne želim da mi pas bude ceo dan kući. A evo, danas sam pun obaveza što se tiče te izložbe i to i sutra i preko sutra. Ja ću tamo da radim, malo pomažem, bla bla, nebitno. E onda uđem u sobu, vidim šta ću da obučem, da li mi lepo stoji, da li sam taj mood, razumijem. Ne mogu da se obučem kao za izlazak, kao Krimi Jimmy, a ne mogu da se obučem, brate, u trenerku, pošto, mislim, ono, imam nadat, što se trzno, brate, kako je ladno nešto, evo. Živjeli ko pije kafice, ajde. Tako da, eto, uglavnom to mi je to za ovaj video, brate, videli ste čim sam otvorio oči, brate. Znači, otvorio sam oči, nisam ni telefon pogledao, brate, samo sam ovako uzao kameru, pritisao snimaj i krenuo. To vam se zove, youtuberi moji, jutarnja rutina. Jebo, telo mi se spalo. Inače, sada je o pola 12, budu su pola 12, boli me kurac. Ja se budiš tako, zašto mogu. Haha. A zaspo sam negdje oko 3, brate. Došao sam gajbi u 1, pola 2, vrte, sam spu 3, nisam gospan, sam pio kafu, vrate, uveče i... Tako da, pljugari, to je bilo to, ovo je bio neki mali klipčić, samo da se upoznate sa mojim malo privatnim životom. Mislim, nema što da se upoznajete, vrate, svi ovo radite kad se provodite. Tako da, hvala vam što ste gledali ovaj klip, subscribeujte se da postanete član pljugara, da uđete u ovu paklicu pljugarstva. A zapratite me na Instagram, ako već niste to sve će rekao, ne mogu da radim še, vole me ruke, Lule Pljugica se zove na Instagramu, idi zaprati. E, vidim, brate, na tuđim storijima nestali lajkovi na Instagramu. Haha, meni nisu. U stvari, brate, ja svoje lajkove mogu da vidim, oni ne mogu moje. Ne, u stvari, ja mogu svađa. Hvala vam puno što ste gledali, mi se vidimo u sljedećem klipu. Vidimo se!